kaže, kaže iz Amerike, znači prvi fusi ovo, ali imaš ćeo, znači, neka stoji iz ulije, znači. Kad jedan čovjek viče, sjedi do mene, ti svoje mate, kaže, da se priko, ja putim šest puta, kaj ništa, kaj istoga da su u kolima. I on je sjeo sa njim, samo, ali po mjeseci, kaj samo što se digne. Dublin. Znači, a vi je on odnese. Šeta, vjetar. Kaj znao sam viče. Pa je znao, prvi put put jebao sve mate, iz toga bio kaj konca sa okrem, dom bolavec, pa došao na maska, cika stoji na ruda. Kaže, on nisam znao. Jedno pol sata je gora. Isto se vi ispravi nekako viče, onaj pjubor. Mi se izvinjamo, ovo kaj osoblju kaže, ovaj, ono što se desilo kada je predviđeno, i kompanija vam šalje po jedno piće da se smirite, mi će u redu. Uletli smo od kao ne vidje. Kad ovaj dom viče, šta si ti kaj znao šta nisi znao jedno, ti se mate prvi put putio. Kaj znao sam da se uzat ostao. Kaj nisam znao uzat. Kaj sam prijelio sam vrata. Šta je se snizao? Znao sam ja. Ljepo svoju materu prijelio. Znači i oni se... U lijetu! U lijetu proradio, pa vratio. Ja, u lijetu radio. Znao kaj nisam. A slušaj ovo. Nju su putovali avionom, no. I sad, sve su bošnjaci. Ono, kad su nekako u Americi slušali da je to njega. I sad neće ti mi smiku da putuje. Kad jedan djed nazva sina, kaj, kreći evo ti se, mati. Pa šta ću babo? Ništa, kaj, samo uleti u avion, viš, vi umre, znači, čašica, tam, bogova. Šta vam se? To se, malo, prazno se. Pa ne sveš jednu čitav. Rak je duple, znači evo... Rak je duple, evo ga ti, to nije nijedna. Našao mu se mali, sinu. E, ja daj kad dođem, našli me pogledal ti na muziku i nazvao. A vidio sam. Je, vidio sam. Sve evo došla, evo ta ova došla iz Slovenije, jebe. Sine, ej! Ej! Alo! Je li istina, evo ljudi, znači čovjek je došao... Ej, evo ti, sve, baš. Znači čovjek je došao iz Zagreba. Oni su moci švicarske. Je li istina da Slovenci gledaju? Oni švicarske, holandski ga dovoljno.